svako dobro i da imamo neku duhovnu korist od ovoga našeg sabranja večeras ovde. Sinoć sam bio u Brčkom, tamo je takođe bila Svetoslavska akademija i razmišljao sam šta da kažem. Stalno govorimo o Svetom Savi, a nikad dovoljno reći. I onda sam tamo govorio o autokefaliji, koliko sam uspeo za kratko vreme, pošto je sad jubilarna godina, znači proslavljamo svi 800 godina od samostalnosti Srpske pravoslavne crkve i tu samostalnost na prvom mestu naravno vezujemo za Svetoga Savu i njegovo delo. Mnogi teolozi kažu, istoričari, da ta sama činjenica da smo 800 godina samostalni, imamo svoju samostalnu crkvu, autokefalnu, govori mnogo i obavezuje mnogo. To znači da mi kao narod moramo biti zreli ljudi, potpuno utemeljeni u veri, da ne lutamo što se tiče duhovnog života, da budemo pravoslavci po veri, a svetosavci po životu. To znači da imamo ortodoksiju i ortopraksiju, da pravilno, ispravno verujemo u Boga, što znači ortodoksija, a ortopraksija znači da pravilno živimo po toj veri. Prijezimo taj način života za čoveka spasonosan i donosi mu veliko duhovne blagoslove, tako da. To sam juče govorio i to verovatno vi znate i slušali ste ovih dana. Ja bih sad nekoliko reći rekao, možda će biti neobičajno, ali mislim da bi moglo biti korisno. Da kažemo nešto o tome da je Sveti Sava rodonačelnik pravoslavnog monaštva kod nas. Znači od njega nam potiče i pisana reč i žitija i kultura i bolnice koje je gradio, manastire, crkve, to znamo, ali pravoslavno monaštvo je takođe jedno svetosavsko delo koje je jako značajno. Po čemu se to vidi? To se vidi po tome što je Sveti Sava, dakle, pisao na prvom mestu tipike, napisao hilandarski tipik i karejski tipik, u kojem je sažeo, znači, svoje iskustvo pravoslavnog monaštva sa istoka, Sinaja, Egipta, Palestine i naravno Svete Gore i Carigrada. I sve to nekako sabrao u tim tipicima koje je napisao. Karejski tipik vam je poznan, sigurno. On je dakle jedan, možda jedan od najstrožijih tipika i dan danas na Svetoj Gori. Jer u Karejskoj ispostici se dakle čita u toku jednog dana psaltir se čita, pročita i uz to, dakle, pravilo je da monasi ili monah koji živi u toj ispostnici, dakle, čita i kompletno pravilo. Jutar, polnoćicu, jutarnje, časove i sve drugo, dakle, što predviđa da se čita ujutru i takođe posle podne. Otprilike u toj ispostnici se 8 sati provodi na molitvi. Tu je Sveti Sava počeo. I to je bitno naglasiti zato što mnogo puta ljudi nekako kad govore o Svetom Savi idu u širinu do mere neke legende, do nekoga fantastičnog lika koji se gubi čak u realnosti. Gubi se da li je realan ili nije realan. A Sveti Sava je počeo svoj podvig upravo u toj ispostnici karejskoj tihovateljnici, kako se zvala. U toj ispostnici nema kreveta. Dakle, tamo monasi spavaju na nekoj stolici. Čitave godine se posti na vodi. Taj je najstrožiji post, dakle, tu i tako dalje. Dakle, tu je počeo Sveti Sava i tu je on se pripremao za svoje veliko bogugodno delo na koje će ga Bog pozvati. Pored toga, dakle, pisao je hilandarski tipik. To je opštežiteljni tipik koji se uklapa u svetogorsku tradiciju.
načelo toga, dakle, bratstva velikog hilandarskog, tamo, znači, biva iguman i bratija je njemu u poslušanju. Znači, veliki manastiri žive ne samo, dakle, kroz bogosluženje i asketski podvig takođe koji postoji, nego oni imaju i misionarske podvige. Primaju ljude, razgovaraju sa ljudima, dakle, krštavaju i vrše ispovesti naroda koji dolaze. Dakle, primaju, razgovaraju, mole se Bogu za ljude. Dakle, to je misija dodatna, koja je karakteristična samo za velike, takozvane opštežitelje manastire. Pored, dakle, ova dva pomenuta tipika, Sveti Sava je napisao, zna se, i studenički tipik, takođe, u vreme kada je Sveti Sava bio u Srbiji, monaški tipik, koji je vrlo sličan hilandarskom, po nečemu je samo razlika. Poznato je da je Sveti Sava u hilandarskom tipiku predviđao da bratija piju vino crno iz velikih krasovulja, takozvanih, čaša, i to je do dan danas ostalo kao neko predanje u manastiru Hilandaru. Neko bi rekao zbog ovog, neko zbog ovog, u stvari je to, dakle, tako, zbog velike vlage koja postoji u Hilandaru, manastiru, bratija teško mogu da podnesu sve te, kako da kažem, klimatske uslove u kojima žive, a da bi mogli da završavaju sve svoje što im je zadato i da žive u tom podvigu u kojim treba da žive. Dakle, Sveti Sava je, znači, naše, rekao bih, monaštvo utemeljio na egipatskom, na sinajskom i palestinskom monaštvu. Takav je i tipik on imao na Svetoj Gori i to je onda kasnije prenešeno i u Srbiju. U vreme kada je Sveti Sava došao u Srbiju kao iguman studenice, on je odmah napravio studeničku donju i gornju isposnicu. Znači, u nekom smislu je preneo ono što je imao na Svetoj Gori. Da živi u opštežiću i da se podvizava sa bratijom u manastiru, da primaju ljude u taj manastir, da slušaju muke, jade i nevolje toga naroda, da ga isceljuju molitvama i utešnim rečima, kroz sve te tajne ispovesti i druge načine, ali je uvek, dakle, odmah želeo da ima jedan ambijent koji imao na Svetoj Gori, a to je ta karejska ispostica gde bi on mogao potpuno da bude osvećen sebi, molitvi i podvigu. To je, dakle, imao i u donjoj ispostici, u gornjoj ispostici, u manastiru Studenici, do dan danas one postoje. Znači, šta hoću da kažem, da je Sveti Sava, dakle, i kada je došao u Srbiju, kasnije kada je postao arhiepiskop, takođe, 1219. godine, on je vrlo često, pogotovo u toku postova, odlazio iz manastira i prebivao u tim isposnicama zarad molitve, zarad podviga. To je Sveti Sava. Dakle, malo nije jednostavno govoriti, kako da kažemo, o svetim ljudima, da se ne bi otišlo suviše u nekakvu širinu, tumačenje neko koje nije potpuno izvorno. Dakle, Sveti Sava bio jedan svetogorski asket najizvornijeg tipa. Kada je kao mladić došao na Svetu Goru, odmah je počeo da hoda bos po Svetoj Gori, a tamo su kamenje oštro. Išao je kod najisposnika po spiljama Svete Gore i čak je tražio mladosti da ode, da bude u pustinji. Međutim, iguman manastira Vatopeda, za koga je on pitao, nije mu dozvolio, nije dao blagoslov da ide. Dakle, on je odmah želeo da živi najpodvižničkim, najuzvišenijim načinom života koje to postoji u pravoslavnom monaštvu uopšte. Ali je, znači, pošto to nije mogao, nije dobio blagoslov, Božja volja je bila druga, on je kasnije sa Svetim Simeonom, znači, kad je došao Sveti Simeon na Svetu Goru 1196. godine, oni su počeli da grade manastir Hilandar, da bude
manastir za Srbe, srpski manastir koji će se podizavati na Svetoj Gori. Ali je odmah, dakle, uvek ostavljao sebi mogućnost da se povuče i da tihuje. To je uradio i kasnije kada je došao u Srbiju. Zašto to govorimo? To govorim iz ovog razloga da danas smo svesni da nekako postoji kriza monaštva u srpskom narodu kod nas. I kod nas ovde u Republici Srpskoj takođe. Nemamo ljudi oduševljenih ni u našim bogoslovijama, nažalost. Ja sam dugo godina, preko 20 godina sam predavao u bogoslovijama u Sremskoj Karlovci, u manastiru Krki. Dakle, nemamo mladih ljudi koji imaju revnost Rastkovu. Revnost koji imao mladi Sveti Sava, Rastkov. Da je carstvo ostavio i otišao na Svetu Goru da bude niko beznačajni monak, beznačajni tamo poslušnik. Dakle, on nije mogao znati da će, šta će biti od njegove ličnosti i kojim će ga putem Bog voditi. Ali je on došao iz podviga, iz ljubavi prema pravoslavnom monaštvu na prvo mesto. Nemamo danas to. Ugasila se ta iskra vere. Nemamo nekako. I zato moramo govoriti o tom aspektu njegove ličnosti i o tom podvigu koji je on u stvari negde produžio, taj podvig, to u stvari predanje monaško Svetoga Vasilija Velikoga i to najstarije predanje pravoslavne. I nekako ga u našoj tradiciji, u našoj srpskoj verziji dao do dana današnjeg. Zato je potrebno da znamo, pogotovo naši mladi ljudi, da čuju kako se postaje monar, kako je Sveti Sava živio na Svetoj Gori i kako je dostigao to što je dostigao. Kažu istoričari tamo kada je Sveti Sava otišao da traži autokefaliju za Srpsku pravoslavnu crkvu 1219. godine, ali u stvari 217. već bio na Svetoj Gori, kad se vratio iz Srbije, on je tolike